sam Lakator Žužana, radim u kompaniji Agropromet kao stručni saradnik u zaštiti bilja. Mi se sad nalazimo u kompaniji Agropromet d.o.o. Bečej i ima ovu sopstvenu proizvodnju na otprilike 1000 hektara. Bavimo se proizvodnjom ratarskih useva, merkantilnih useva, kao i proizvodnjom semenskih useva. Danas bih želala da podelim moje iskustvo od proletos. Ja verujem da je jako puno farmera i mojih kolega ove godine imala problema sa štetnim pticama. Znači, nakon setve one dođu lepo, uglavnom su to štetne vrane, i povade seme ili oštete mlade biljke koje nakon toga uginu. I mi u stvari nismo imali rešenje za njih. Pokušavali smo sa plinskim topovima, sa petardama da ih plašimo, međutim oni se sa jednog mesta presele na drugu mikrolokaciju, a uživaju, jel da, oni su zaštićene životinje i ne možemo direktno da ih suzbijamo, što i nije naša želja. Naša želja jeste da mi sačuvamo naš usev. I zahvaljujući kompaniji Morfo, mi smo ove godine isprobali njihov preparat Maska Universal, koja može da se tretira folijarno ili čak direktno na samu površinu zemlje, što smo mi imali situaciju na ovom polju. Znači, mi smo napravili 3% rastvor i isprskali smo celu površinu. Pre momenta nicanja linija majki, znači 10 redova majki i drugog reda linije oca. I za naše jako prijatno iznenađenje, mi smo uspeli da sačuvamo taj usev, zato što je jednostavno taj preparat zamaskirao taj miris koje ptice prate, znači prilikom razgradnje hrane za samu klicu, tu se oslobađa ugljen dioksid i dešava se alkoholno vrenje, što ove pametne, inteligentne ptice jako lako mogu da registruju, pošto imaju jako dobre senzore. I taj preparat zamaskira taj miris i oni jednostavno ne mogu da nađu seme u nicanju i jednostavno se presele na druga polja. Tako da možemo smatrati da smo mi uspeli da zaštitimo ovu površinu. Jel da, u slučaju merkantilnih useva, jel da, mi rešimo, ako je šteta, onda presijemo. Ali u slučaju semenskih useva, znači, tu više presijavanja nema, zato što moramo da poklopimo cvetanje, jel da, linije majke i oca, da bi imali adekvatan prinos. Tako da smo mi na opšte zadovoljstvo za ubuduće našli rešenje. Znači, Maska Universal je bio preparat, bio repelent koji će da na neki način otera štetne ptice. Ovo je ta priča iz Bečeja, dolazi iz kompanije Morfo, to je njihov proizvod. A glavni krivac za sve ovo što se ovde dešava i što se desilo na njivi je Vladimir Vlada Novaković. Dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, hvala vam na pozivu. Kada pogledate ovako ovu priču iz Bečeja, je li vam srce puno i jeste li ponosni na te proizvode koje imate? Pa nije puno, prepuno je. Prepuno je, ja mislim da smo našli rešenje za naše poljoprivredne proizvođače i za određene probleme koji su na neki način do juče bili nerešivi. Mi radimo jako puno ogleda i jako puno na različitim stranama, radimo jako puno useva, mislim i na kukuruz i na soju i na suncokret. I ovaj prilog koji smo ovde pustili, to je jedan prilog koji se dogodio prošle godine i gde je gospođa Suzana Lakažoš bila prezadovoljna, da je uspela da spase semensku proizvodnju KVS-ovog suncokreta, jer mi znamo da bez pravilne oplodnje nema ni nikakve proizvodnje i ona je našla spas u našem proizvodu koji se zove Maska Universal, koji je organski i koji je na opšte zadovoljstvo odbio
jedno ogromno jato vrana i usmerio ih je u potpuno drugom pravcu. Ona je bila mirna 4 meseca i u potpunosti je spasla tu proizvodnju. Što je i rekla i videli smo u prilogu. I videlo se u prilogu, jer Žužana kada priča, ona sigurno i za onog proizvoda kojeg nije na svojim njivama uradila, sigurno ne bi stala pred kamerom i zaista poznajem tu proizvodnju i poznajem Agropromet i poznajem Žužanu, zaista vrhunski stručnjak. I kada ona to o tom proizvodu kaže, onda zaista je to tako. Pričamo o 2 proizvoda. Maski Univerzal. Šta je Maska Univerzal u stvari? Pa, ajte da krenemo od Maske Germ. Ja sam mislio na Žužanu da se nadovežemo, pa zato sam rekao, evo, od toga sam mislio. Pošto je nekakav redosled Maska Germ, pa Maska Univerzal. Ajde da vidimo onda Maska Germ. Maska. Znači, to pričat ćemo ta dva preparata. Samo pričat ćemo ta dva preparata, pošto je sad aktuelna setva i moram da kažem, trenutno dva najprodavanija ili najviše interesovanja ima za ova, dva proizvoda, jer eto, priroda je malo pomogla. Znamo da su zime bile blage, setva kreće malo ranije i tu su ptice, tu je puno insekata i eto. Što se tiče Maske Germ, to je proizvod koji je namenjen za tretiranje semena, a radi zaštite od zemljišnih štetočina i ptica. Semena soje, kukuruza, suncokreta, tikve, graška, boranije. On je prirodan preparat koji je ispitan kako u Nemačkoj, tako i u Austriji. I ja imam ovde u katalogu, smo to naveli, i od Procerta i od Biogarantija iz Austrije da je to organski potpuno preparat bez pesticida, što je u ovom trenutku jako aktuelno, jer smo svedoci da se aktivne materije i pesticidi radi ekologije sve više i više. Mi pokušavamo da nađemo neku zamenu i koliko vidim i druge multinacionalne kompanije idu u tom pravcu. Stidljivo, ali idu. Kod nas se možda malo kasni, ali nažalost svedoci smo vraćanja raznoraznih roba sa granica koje idu u izvoz, tako da ćemo izgleda i mi malo da stignemo u tom ekološkom smislu u Evropu, jer nećemo imati kome da prodajemo robu. Maska Germ je namenjena za tretman semena i mi smo trenutno u 2 multinacionalne kompanije koje tretiraju svoje seme. Kukuruz je u pitanju. Kukuruza sa ovim našim proizvodom pokazao se dobro. Jedna radi već 4 godine, jedna radi već 2. I moram tu da istaknem radi vaših gledalaca i uopšte radi poljoprivrednika koje su dobre i koje su loše strane pri primjeni, jer imamo i primedbi na ovaj preparat. Ja ne mogu da kažem da je ovo preparat 100% efikasan, 100% naročito ako se ne upotrebi kako treba. Prva greška koja se pravi jeste, ljudi ne pročitaju uputstvo u katalogu. Prva stvar je ne primene određenu količinu koja je prepisana, nego sve im je skupo, sve im je, kad bi ja mogao, ne 2 džaka, nego 6 džaka, i naravno preparat ne valja. Kad ga pitamo, pa ja nisam ostalo mi je. Znači, moramo se strogo voditi uputstva. Tako je, uputstva. Mi smo napravili flašice za jedno katastarsko jutro, 250 ml, i napravili smo jednu flašicu od 0,5 litra za 1 hektar kukuruza. Ljudi to najčešće rade u mešalici i ono što mi naglašavamo jeste da se uradi tik pred setvu. Što bliže setvi. Da se ne uradi u decembru, januaru i da se ide u setvu u aprilu. On, proizvod, deluje svojim mirisima i svojim ukusom i on na taj način odbija insekte. Jako je dobar za elateride i za žičare, koji su veliki problem, i za poneke ptice. Zašto kažem za poneke ptice? Zbog toga što, pored jarebica, golubova, fazana, mi imamo jako inteligentne vrane, koje su jako pametne i tako dalje. Kada je to neznatan broj, nije problem. Međutim, ako je kukuruz ili
li njiva ili parcela pored neke šume, gde su oni gnezde i gde ih ima jako puno, tu onda nailazimo na probleme. Zbog toga sam rekao, idemo redom, tu postoji drugi proizvod, upravo ovo što smo vidjeli prilog, zove se Maska Universal, gde se mora naknadno uraditi prskanje i gole zemlje i ponika kukuruza, suncokreta, soje, da bi se te vrane odbile. A to je ta veza, znači? To je ta veza. Maska Germ, Maska Universal, u zavisnosti od populacije i vrste ptica koje imamo. Naš proizvod je registrovan u celoj Evropi. U Slovačkoj najveći problem su fazani. U Italiji su najveći problem fazani i jerebice. U Mađarskoj su vrane. U Rumuniji vrane. U Srbiji sve. Sve. Međutim, one slike kada otrujemo, ona jata ptica da, ono, i kada se... I kada bilo, se ne Bože, da. Nećemo da spominjamo, da, ali ja sam, prilike to je to. Da. I kada se te slike pojave od Udruženja za zaštitu ptica i kada se to pojavi na medijima, ostavlja jako ružnu sliku. Zato našli smo nekako rešenje i pokušavamo da ništa ne ubijemo, nego da odbijemo. Zbog toga smo to i registrovali za organsku proizvodnju, jer mi nemamo ovde aktivne materije. Mi se sa prirodom igramo na jedan drugačiji način. Da se vratim na masku Germ. Koji je drugi najčešći problem koji se radi? Kada su veliki poljoprivredni proizvođači koji imaju malo više hektara, ja ih molim, ono što istretiraju, da vrate u vreću, da zatvore dopred samu setvu. Jer vrlo često kaže, a kako ću ja kad imam 80 hektara, pa kako ja? Vratite u vreću iz koje ste izvadili kukuruz, ali istretirano vratite u vreću, pa sutradan ili preksutra idite u setvu, da taj miris ne ode. Nemojte raditi dva meseca, dva i pol, dobro, sad je da već gotovo, oduži, da. Da se to ne oduži. Druga stvar, poštujte količinu primene i nećete imati problema. Ukoliko su populacije velike, ukoliko je to njiva koja se godinama nalazi pod okupacijom ili ti pod najezdom vrana, morate primeniti masku Universal. To je jedino rešenje koje može da pomogne maski Germ. Neće doći do uginuća ptica, zadovoljavamo ekologiju, a doći će do njihovog udaljenja, spasit ćemo naš kukuruz. Ovde moram da još dodam što je vrlo interesantno i što dobijamo jako često pitanja. U pitanju je Slavonija, u pitanju je Baranja, pošto je ovo sve registrovano, rekao sam, i u Hrvatskoj, i u Sloveniji. Imamo jedan sporedan efekat, a to znači da ne dolaze ni zečevi, ne dolaze ni divlje svinje koje znaju i soju, i suncokret, i kukuruz da naprave veliku štetu. Opet kažem, jedan mi je rekao, ali možeš ti meni da garantuješ, ja imam ovde preko 1000 svinja koje dolaze, pa rekao, ne mogu da vam garantujem, ja nisam radio oglede na... Mislim, ljudi imaju problem i žele da ga reše sa 200 mililitara nečega. I mi bi volili da im rešimo to. Ali za sada, barem po tome koliko se ovo traži, šta radimo i koliko, mislim da smo na jako dobrom putu i da... Što je naše veliko zadovoljstvo, ljudi koji su to već jednom radili, ga ponovo koriste. Ima onih koji imaju primedbe, ali vrlo često nailazimo na nepravilnu primenu, na nedovoljnu količinu i na pojedinim delovima površina. Na površini se seje seme, kukuruz i to. Ne može. Mora da ide u zemlju. Mora da ide pravilno. Kako pravilo nalazi. Nisam orao, jesam. Sve ima opravdanje, ali onda proizvod ne valja. I onda je tu... Uvek idemo ili proizvod ili seme ne valja. Znate šta, ništa ne postoji 100%. Ne postoji ni jedan lek koji 100% rešava, ali ovo može u velikoj meri da pomogne. Ima li ga u svim apotekama ili kako da ga nabave ljudi? Pa eto, ja bi najviše voleo... Putem telefona, ja ću reći, putem telefona, znači, zapišite broj telefona, uzmite olovku u ruke, 063... 228-235. Dotični gospodin će vam se na tom telefonu javiti i ove maske, ovo što vidite, znači i maska Germ i masku Universal možete nabaviti i zaista onakvu priču kao što ste imali prilike da vidite iz Bečeja,
vidjet ćete i na vašim njivama. Vladimire, u nekim narednim emisijama pričat ćemo o svim vašim proizvodima, jer zaista ovo što sam video, ovo je Evropa, a ovo je Srbija, a to je Morfo. Zaista, svaka vam čast. Ja ne znam šta da kažem, ali srpski proizvod u čitavoj Evropskoj uniji, kada ovakve sertifikate imate, opravdanost za nekim proizvodima koje imamo, su svaka čast. Hvala vam na tome. U ovom trenutku mi radimo 7 ogleda sa našim preparatima. Nabrojat ću samo države i firme. Hrvatska, Poljoprivredni fakultet u Osijeku, Holandija, Delfi, tu radimo sa jednim proizvodom za luk. Radimo u Sloveniji, na Poljoprivrednom fakultetu u Ljubljani. Radimo u Češkoj Republici sa firmom Semo. Radimo grašak i tretiranje graška. I u Italiji na krompiru. Tako da ispitujemo, istražujemo, pozicioniramo da bismo dali pravi savjet. Možda za kraj samo da dodam, vi ste nas pohvalili ili vi ste me pohvalili, hvala vam na tome. Moram da kažem da su i mnoge druge firme krenule ovim putem, jer i zakon i ministarstva nalažu da se ide u tom pravcu, znači ta neka zelena agenda. Mi smo tu nešto izgleda pogodili, ako smem da kažem, i već 6. ili 7. godina kako to i u praksi dokazujemo. I vidim da nas svi zovu, vidim da nas svi traže, jer su u ovome vidjeli rešenje. U ovom trenutku, na ovim prostorima smo mi za sad trenutno jedini koji nešto ovako ili barem na ovaj način imaju. Drugi pokušavaju, meni će biti drago i drugi da to imaju, jer mi ne možemo sve sami, ali očigledno da smo na dobrom putu, ako smem da kažem. Tako da ono što ste najavili da u sljedećim pričama mi ćemo imati dosta toga da pričamo i o povrću, jer i tu imamo velikih problema, znači veliki hipermarketi vraćaju robu koja je zatrovana, po znacima navoda ima pesticida, izvoza nema, pa ćemo se dodirnuti na sve ovo. Sve ćemo dotaći. Tako je. Kažu, odbija, a ne ubija. Maska Germ, maska Univerzal. Vladimir Novakoviću, hvala na gostovanju. Puno hvala. Da li mi dozvoljavate za kraj samo poželim svima onima koji imaju uskršnje praznike, a znam da u Vojvodini ima dosta takvih i vaših gledalaca. Želim da u veselju i u miru provedu ovaj praznik i ja im želim mir i spokoj za uskršnje praznike. Hvala što ste bili gosti. Ujedno i mi se pridružujemo čestitkama i na početku smo rekli, ali još jednom da vam kažem, 063-228-235, ukoliko želite da nabavite ove preparate,